Vendi i Šešelj će voditi parove. Pevačica i političar udružit će snage prvi put posle 20 godina. Ako je verovati gradskim pričama, Vesna Vukelić, Vendi i Vojislav Šešelj udružit će snage po prvi put posle 20 godina i zajedno voditi novu sezonu reality showa Parovi. Inače, Vendi se već probala u ulozi voditelja, a Šešelj je rado viđen gost koji je uvek voljan da ispoštuje reality kuću. To će im posle dve decenije biti prvo zajedničko pojavljivanje, a mnogi broje sitno do otvaranja vrata luksuzne vile, samo da vide da li je to istina. Produkcija je odlučila da zaista napravi nešto spektakularno. Shodno tome, izabrali su voditeljski par da budu Vendi i Vojislav Šešelj. Rekao je dobro obavešten izvor, pa nastavio. Poznato je u medijima da je između njih dvoje postojala ljubav, te je ovo sa sigurnošću odličan potez produkcije, zaključio je on.